Poštovani predstavnici medija, dobar dan svima, da vas pozdravim u ime poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri. Ako ste se pitali zbog čega je Narodna skupština Republike Srbije radila više od 24 sata, zašto smo radili u tri smene, zašto smo radili čitavu noć, onda je odgovor veoma jednostavan. Da bi se na silu danas završilo postojeće zasedanje Narodne skupštine, kako ne bi bilo nastavljeno sutra i kako predsednik vlade sa čitavom vladom sutra ne bi imao obavezu da dođe da odgovara na poslanička pitanja. Jer ako to niste primetili, sutra je poslednji četvrtak u mesecu, a svakog poslednjeg četvrtka u mesecu po poslovniku radu Narodne skupštine vlada je obavezna da odgovara na poslanička pitanja. Ovo je već drugi mesec, dakle i novembar i decembar, u kome vlada neće doći da odgovara na poslanička pitanja, a podsjetio bih vas sve da postoji 10 zahteva za posebne sednice na aktuelnu temu na koje vlada nije uopšte došla poslednja 3 ili 4 meseca, iako po poslovniku radu Narodne skupštine najmanje jednom mesečno su obavezni da dođu na zakazanu sednicu na aktuelnu temu. Zato mi danas postavljamo vladi Republike Srbije i predsedniku vlade Republike Srbije nekoliko poslaničkih pitanja za koja smo uskraćeni da im sutra postavimo. Pre svega to je pitanje vezano za sudbinu ekonomskog ubice Mlađana Dinkića ili kako ga je Aleksandar Vučić pre nekoliko godina nazvao najveći pljačkaš i lopov u Srbiji. Kako je moguće da tužilaštvo za organizovani kriminal obustavlja istragu protiv bivšeg ministra Mlađana Dinkića? Kako je moguće da čovek koji je najodgovorniji za propast srpskih banaka i kompletne domaće privrede ni za šta ne odgovara? Da li ga zapravo štiti Aleksandar Vučić i da li, uprkos onoj lažnoj drami sa jučerašnjeg sastanka sa ministarkom Kuburović, koja je zapravo samo jedan medijski spin, sve vreme iza očuvanja Mlađana Dinkića na slobodi stoji njegov prijatelj i saradnik Aleksandar Vučić? Naravno, to je samo početak priče o korupciji i kriminalu u vrhu aktuelne vlasti. Nastavak priče tiče se fondacije Dragica Nikolić i ovog skandala koji je nedavno izneta, to je ono što svi znamo, da fondacija Dragica Nikolić još uvek za 3 godine poslovanja sa preko 12 miliona evra koje su prošli kroz ovu fondaciju drži u tajnosti ko su njeni finansijeri i donatori. Zato mi postavljamo nekoliko važnih pitanja Agenciji za borbu protiv korupcije. Da li je prekršen zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije koji propisuje da funkcioner ne sme da koristi javnu funkciju za sticanje bilo kakve koristi ili pogodnosti za sebe ili povezano lice? Da li su donatori fondacije Dragica Nikolić za uzvrat dobili bilo kakve povlastice i privilegije? Da li je predsednik Nikolić svojim postupanjem zloupotrebio javnu funkciju i samim tim nije više dostojan da bude predsednik države? Pitanja su veoma jednostavna, jer ako je poslovanje ove fondacije potpuna tajna, ako ne postoje nikakvi mehanizmi kontrole, onda je jasno da predsednik Nikolić koristi državni aparat u lične svrhe. I na kraju ono što je zaista i najzanimljivije ovih dana, a to je pisanje medija u vezi sa enormnim bogaćenjem, ličnim i porodičnim bogaćenjem najpoznatijih porodica u Srbiji. Pa tako saznajemo da porodica Krkobabić ima više od 1.800.000 evra samo u nekretninama, da porodica Vučić ima 1.100.000 samo u nekretninama, da porodica Nikolić, kao što smo čuli, vrti 12 miliona evra, a da ne znamo ni odakle ni kuda odlaze te pare, nazovi za humanitarne svrhe, i da evo pomenemo još samo slučaj offshore firme ministra odbrane Zorana Đorđevića, koja je poslovala sa državnom kompanijom Telekom bez ikakvog tendera. Dakle, pitanje za Agenciju za borbu protiv korupcije je sledeće. Da li ovi političari koji su se obogatili na grbači sve siromašnijeg naroda uopšte podležu bilo kakvom ispitivanju porekla imovine, dakle ne samo oni lično, nego sve sa njima povezana lica, jer je valjda danas u Srbiji svakome jasno da oni imovinu ne beleže na sebe, već na svoju najbližu rodbinu. Vreme je dakle da se u Srbiji ispitaju imovina porodica Nikolić, Vučić, Krkobabić, Đorđević i svih aktuelnih funkcionera vlasti koji očito skrivaju svoju imovinu i poreklo svoje imovine. Krajnje je vreme da se ispita ta najviša korupcija, taj najviši kriminal u jednom društvu, državi, a to su korupcija i kriminal na vrhu vlasti, u srcu sistema.
Ja bih naravno još jednom želeo da se zahvalim svima vama, uvaženim kolegama novinarima koji ste ove godine bili zajedno sa poslaničkom grupom Srpskog pokreta Dveri. Ovo je naša prva parlamentarna godina, prva godina u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Hvala vam svima koji ste pratili rad naše poslaničke grupe i korektno ga prenosili u vašim medijima. Iskoristio bih priliku naravno da vam čestitam nastupajuće božićne i novogodišnje praznike i poželim sve najbolje kako na ličnom i profesionalnom, tako i na sveukupnom porodičnom planu. I takođe da evo iskažem svoje zadovoljstvo što je poslanička grupa Dveri najviše oličena upravo ovde prisutnim narodnim poslanicima Srđanu Nogu i Mariji Janjušević, bila prisutna sve vreme ovog maratonskog zasedanja i sve vreme branila naše amandmane i kritikovala vlast, što jasno govori o spremnosti opozicije oličene u Dverima da se nosi sa svim izazovima koje naravno ovde neprestano izmišlja aktuelna vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom. Dakle, ma koliko ponižavali Narodnu skupštinu i ovaj parlament, mi smo uvek tu spremni da im odgovorimo i u Dverima su zaista u ovom parlamentu dobili najozbiljniju opoziciju. Još jednom, zahvaljujući se svima vama, izvolite ako ima bilo kakvih vaših pitanja. Naravno, računajući za mene i za prisutne poslanike koji nisu odlazili kući od juče u ovo vreme. Pa što se tiče Bogoljuba Karića, i za njega bi morali da na to pitanje odgovore njegovi politički i lični prijatelji Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. On je sve vreme ovih godina njihov koalicioni partner na njihovoj izbornoj listi, njegovi najbliži rođaci su i narodni poslanici na izbornoj listi Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje i pretpostavljam da oni znaju informacije zašto je Bogoljub Karić oslobođen svih optužbi. Pretpostavljam da tu postoji neka direktna veza. Izvolite ako imaš vaših pitanja. Ako nisam rekao, možda da ponovim da je Aleksandar Vučić najobičnija politička kukavica, jer neko ko to nije, on bi se sigurno pojavio poslednjeg četvrtka u mesecu i odgovarao na pitanja narodnih poslanika, a ne bi više bežao iz Narodne skupštine Republike Srbije i izbegavao svaku od sednica na kojoj konačno četiri najveće opozicione poslaničke grupe treba da mu postave neko poslaničko pitanje. Vi znate i da kada je u oktobru dolazio na sednicu za poslaničkim pitanjima, nijedna od četiri najveće opozicione poslaničke grupe uopšte nije došla na red za tih 3,5 sata da postavi makar jedno jedino poslaničko pitanje aktuelnom predsedniku vlade. To vam je politički svet u kome jedino može da egzistira Aleksandar Vučić. Svet varenih konferencija za medije na kojima samo on govori, svet televizijskih emisija u kojima samo on učestvuje, svet u kome nema nikakvog sučeljavanja sa opozicijom, svet bekstva iz Narodne skupštine kada trebate da dođete na kraju godine i da odgovarate na pitanja opozicionih narodnih poslanika. Dakle, mislim da imam sve razloge da tvrdim da je Aleksandar Vučić se na kraju ove godine pokazao kao najobičnija politička kukavica. Hvala vam svima, još jednom sve najbolje u novoj godini.